To je samo specijalni. Čekaj ti kažem, ne može da manje. Čekaj, kako se zove manja? Koja godina? Popila se na da, koja godina? Godina je 2013. ovako, onaj njih kreni ovako. Samo cenu. A znaš kako je kod sve dobro što kako bili u uzdušu? Je bez. Da. Definitivno. Ja može? Pređeo sam na donel. Sad čekajte kako, ja sam za neki siraj ili neki jezik, znači... Ne, ja imam poslušan. U prodaju sa kontrolnim brojem išla je etiketa, to je onaj potpis Milan Spasić. Da, crna skroz. Jeste, međutim ona ne odgovara zakonu o vinu. To kaže, ja imam kod kuće, To je unikat. Veće. To je neka 12. bila, recimo. Da. Čuvajte, ja sam još nisam pokrio. Ja kažem, otvorio sam pre neko nedelju jednu tačku. Vaše je nešto, mislim, neobično. Ne, svi su crni, ima više parmezan, zato da je problem karakteristično. A ovo ti je Da, ove crni sa ovim peclukama simboliše prijateljstvo francuskog i srpskog naroda. svaka čast. Svaka čast. To mi nađete ko će kupi, ko je rodoljuba, ima neku kintu, imate proviziju. Kakva je cena? Cena je sad ko hoće sada kupi dana 6.000. Ko hoće da naruči 4.000, ali mora da uzme 6 novca. Recite mi, koji deo? 7 miliona. Baš 7 miliona? Grand Prix. Da, Grand Prix. Da, na srce. 7 milioni je po površini veći nego ova druga 4. Znači, ali svejedno, to sam vina koja nemate obrazovanja 20 evra na nabavci. Kako nema? A onda će neko drugo. Ovo redno mora neko i da vozi. ti ga uspravno da ne bi Otvaramo primitivo iz 2005. Sad ćemo da vidimo da li se to očuvalo ili nije. Evo.